Od 1. novembra idemo na povećanje penzija. Penzioneri će te prve povećane, uvećane penzije za 9% primiti početkom decembra, a onda idemo na povećanje od još 12,1%. Ukupno je to povećanje od 1. januara. Dakle, ukupno povećanje penzionerima, zaključno sa januarom mesecom, iznosit će između 20,2 i 20,8%, što će biti svakako značajno više ili gotovo dvostruko više od međugodišnje inflacije, što mislim da je zaista izvanredan uspeh i konačno da penzionerima nešto vratimo, jer su penzije značajno zaostajale za platama u prethodnom periodu. Što se tiče povećanja plata u javnom sektoru, one će iznositi 12,5%, dok će plata za vojna lica, oficire, podoficire biti uvećane za 25%. U značajnoj meri će privatni sektor to da prati. Ono što je važno, to je da ljudi znaju da će minimalna zarada u Republici Srbiji biti 40.020 dinara, što znači 340 evra. Dakle, to je najmanje što jedan građanin Republike Srbije može da primi. Ne zaboravite da smo mi krenuli sa 15.747 dinara, to je bilo 2010. godine i danas smo došli do 40.020 dinara, a pri tome dinar nije menjao svoju vrednost u odnosu prema evru uopšte. Samo da vidite koliko je Srbija napredovala i koliko je Srbija drugačija, uprkos svim problemima sa kojima se suočavala i sa migratornom krizom, i sa poplavama, i sa COVID-om, i sa ratom u Ukrajini i sa svim drugim. Imam jednu potpunu novinu. Dakle, uspeli smo da obezbedimo, i predsednica vlade i ministar finansija su me obavestili, pošto ovde govorimo o svima i svi će dobiti značajna povećanja. Važno je da kažem da smo mi, kao što znate, u februaru i junu, ako se ne varam, već isplatili dva puta novčane nadoknade za mlade ljude od 16 do nepunih 30 godina, dakle 29 pa do poslednjeg dana do pre 30. godinu, da ćemo pred novu godinu, dakle, ići će prijavljivanje od 1. do 15. decembra, onda ćemo ili pred Svetog Nikolu ili pred Katolički Božić, ali svakako pred novu godinu, pošto imamo i muslimane i sve druge koji žive u našoj zemlji, dakle, pred novu godinu ćemo isplatiti 5.000 dinara svim mladim ljudima koji se budu prijavili po istoj proceduri kao i ranije, dakle, kao novogodišnji poklon. To je ono što fiskalno sebi u ovom trenutku možemo da priuštimo, računamo da je to negde oko 45 miliona evra, to je ono što možemo da izdržimo, a da nam se ne oseti dodatno ni u cash flow-u i da ne povećamo značajno deficit i da na bilo koji način fiskalno ne urušimo našu zemlju.